Gagić Gani napisao emotivnu poruku na Instagramu posvećenu njegovoj izabranici, a nije želo da otkriva ko je u pitanju. Gagi je očigledno srećen u ljubavi, pa je svojoj devojci čestitao rođendan javno, što je mnoge začudilo. Svi se pitaju ko je ona, evo što je Gagi napisao. Ljubavi, srećen ti rođendan, želim ti pre svega zdravlje, sreću i ljubav. Nadam se da ćemo uskoro da budemo više zajedno i da delimo sve. Volim kad si pored mene, prijaš mi i srećan sam što sam te našao. Žao mi je što na ovaj dan nećemo biti zajedno, ali želim ti da ga provedeš lepo i srećno. Volim te i ljubim, tvoj Gagi, napisao i on uz emotikone srce.